Agora idemo, a? Ajmo, dečki. Evo da, sad smo se popali makadamom i dijelom singlicom. I idemo sad, vozimo se po grebenu na Kamniku. Nije loš. Fora, jel vozimo ovako po ovom grebenu nekakvom? Imam ošće kada cijelo vrijeme vozimo po skiniju nekako. Moram priznat da sam bio jako skeptičan za električni na ovakvim rutama. Na kraju je super. Da imaš ovih nekih uzbrica koje smo inače gurali. Sa običnim, s električnim koje lijepo voziš. Super je. Opet sam posudio od Gojci ovaj njegovu Husqvarnu sa Shimano motorom. Ja proći ovdje. Ne, nije mi pedala dobro. Nije mi pedala dobro. Ajde kurac. Nisam namistio pedalu. A vidi ih u daljini. Ruta je super, ima dosta guranja. Ovo je tada se malo pali bok molj. Šta sam krenuo pričati? Da, ovaj bajk sam posudio od Gojsija. Super je bajk. Dok ne dođe moj električni. Ovo je za posudit. Posudit. Ovaj koljen postavljen.
sam osjećao kad ću mi krenuti točak. Kako me ogrebala grana. Pa, kreće neki spust, malo strmi. Će biti zanimljivo. Držite razmak. Ide. Ovo se čini samo tu malo pazi na pedalu, mene potpuno strah. Usad je bio jedan dio, morali smo gurati. Palo je neko drvo, nešto bilo jako strmo. Dobro zeznuto. Joj! Joj! A zapravo je super zavoj, ali sam ja zajebao. Daj da vidimo kako je zavoj. Možeš ga i bez. Ono mi je onako provirilo i vratilo se. To se ime dogodilo. Da, kad je tu zatvoren. Da, ali onda vidiš ovo tu isto dolje. Ovo tu je zajebalo. Kak je sad neka crvena zemlja.
Ruke se uopće ne odmore kad staneš. Nek sam u tom trenutku ne bole. I onda sam nastave boli, to je to. Ti zapravo sam skratiš vrijeme bola. Kako dobra šuma, e. Beži, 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 beži. Ko je? Ovo. Jedno i drugo. Jesi ti to isto rolo? Kaj? Je zapeo ti? Da. Kaj si ga ovdje rolo? I ovdje i ovdje, ja sam ovdje prerolo normalno. Sorry, gosti. Sorry, gosti. Kaj si ga dole? A ne znam gdje sam ga. Ma malo, ja vidim da sam ga sam očiš. Plastični stiti. Plastični ti ovaj dole, eventualno ruku. Da, a tak si čulo. E, sam da znaš, ovak se i mico prije. Pa ništa. Zapravo si ga, tek si ga namjestio. Kad si ga vozio dole. Pa kak ću i ovo, pa ne može to. Možeš, možeš. Ajde, ajde, nemoj me zajebat. To, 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 pimplaj, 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 aaaa! Kakav freestyle! A jebe vam šredere. Ovo ću im reći da sam odvozio. Malo mogu zajebavati. Sam ga na jedno 10 sekundi ovako od kamena, ali na kraju sam morao debat. Nisam. Ja sam tamo krenuo se namještati, jedno mi zove mi je na kolo.